autora, automatizacija vodozahvata i mehaničko pročišćavanje vode u fabrici vode Medijana 2. Dakle, u pitanju je potpuno drugi sistem, odnosno proces, ali opet je bio cilj da se sve to na najbolji i optimalan način automatizuje i da bude što bolje praćenje, a opet sve u interesu i krajnjih potrošača, odnosno korisnika, a i opet utroška da se svede na minimum, znači utrošak energije i da opet sve, i naravno da su neki bezbednosni principi zadovoljni. Dakle, sve ono što je manje više bilo i tamo prisutno i ovde imamo i kontrolu, znači preko probno-imunološkog kontrolera i praćenje preko određenih SCADA aplikacija, odnosno SCADA sistema svih promenljivih koji su od interesa u ovom procesu. Inače, samo ukratko da kažem, Niš, uopšte region grada Niša je dosta bogat vodama, tako da ima dosta izvorišta i, što je još bitnije, dosta izvorišta vrlo kvalitetne vode. Ali opet sad u nekim sušnim periodima potrebno je to nadomestiti, nadoknaditi, tako da se između ostalog delovi grada snabdevaju vodom i iz Niša. Naravno, da bi to uopšte bilo moguće, potrebno je strogo zadovoljiti sve uslove i naravno sve faze potpuno ispoštovati u procesu pročišćavanja vode. Tako da ovde imam blokovski, opet malo uproštenu šemu, kako to otprilike funkcioniše. Imamo razne faze u pogledu prerade, odnosno doziranja aluminijum sulfata, to je ovde ovaj gornji levi ugao. Inače, kad se voda, odnosno sa vodozahvata, crpi pumpama iz same Nišave, onda idu u par osnovnih i nezaobilaznih faza u procesu prečišćavanja. Prvo ide mehaničko prečišćavanje vode, a onda idu opet sve ove delove, kao što je označeno na slici, radi se u mašinskoj sali, onda idu par sklopova, odnosno sita, koje takođe dalje, malo finije, prečišćavaju tu vodu. I za svaki od ovih segmenta su opet uslovi koliko, odnosno kako ide to filtriranje, odnosno koliko su, da kažem, krupne te čestice koje opet mogu da prođu tu fazu filtracije do naredne još finije. To je bilo, znači, ovde u ono, evo, blokovski otprilike kako bi to izgledalo, a u desnom, kao što rekao, idu te faze u procesu prečišćavanja vode. Idu grube rešetke, pa idu, znači, tafanski zatvarači, kako je ovde rečeno, ili su to, vidjet ćemo kasnije, još jedan termin je u upotrebi. Uglavnom, cilj ovog dela je da se, znači, drži neki, odnosno ne budu velike oscilacije u protoku, odnosno u trenutnom nivou vode, zavisno koliki je, naravno, i vodostaj, tako da se na to na taj način reguliše, a onda idu ove fine rešetke i sita koje, opet kažem, filtriraju vodu. Treba reći da su u svim ovim sklopovima ugrađeni elektromotori koji opet se upravljaju, odnosno kontrolišu preko probno-imunoloških kontrolera. Ovo su, znači, fotografije samog, to je stvari taj prelivni ustav što ovde piše ovaj sklop. To su elektromotorni pogoni prelivnih ustava, zatim idu ove automatske fine rešetke, to je bio onaj sledeći na onoj šemi, sledeći deo, i onda idu mehanička sita koja takođe prečišćavaju vodu, odnosno odvajaju vodu od nečistoća koje su tu prisutne. Tamo ste prelivne ustave, to je ovaj prvi deo na fotografiji. Rekao da se koristi da bi se, znači, opet kažem, na neki način kontrolisao taj dotok vode. Ove ustave mogu biti u više tih položaja koji se opet regulišu četvropoloženim prekidačem i imamo
položaj 1, recimo, gde je ručno upravljanje, položaj 2 je blokada, pa onda ide automatsko i to lokalno upravljanje, znači, pošto u ovom samom sklopu gde je sam ovaj sistem, nalazi se lokalni PLC, odnosno upravljačke jedinice, gde može automatski preko neke unapred definisane procedure da se upravi ovim sklopom, ali lokalno, znači tu, a može da bude izmešteno, odnosno daljinski automatsko, a to je u stvari ova SCADA i malo pre spomenuta u prethodnoj proceduri, odnosno procesu, koja je udaljena, odnosno nalazi se u dispečerskom centru. Takođe, da bi ovo praćenje bilo u realnom vremenu i što kvalitetnije, bez nekih kašnjenja, ovde je komunikacija koja se ovde koristi je bežična, preko određenih bridžera, odnosno ovih rutera, svičeva, se komunicira između lokalnog PLC, opet je u pitanju Sinusov kontroler serije 7200 i takođe lokalne ove panele, odnosno SCADA-e, komunicira se sa dispečerskim centrom, gde takođe imamo Sinusovu automatizaciju, s tim što su jači ovi industrijski PLC-ovi, E7400, naravno, i prisutan je redundantni par, što je normalno u ovakvom sistemu, kao i više tih, ovde malo prošljeno naravno, više tih panela gde se prati svaki segment, odnosno svaki deo procesa. Tako da operator može u svakom trenutku ili stopirati rad nekog dela sistema, predefinisati neke zahteve ili u hodu promeniti, opet kažem, neke uslove u procesu. Ovo je već bilo napomenuto, to su one fine rešetke, odnosno onaj sledeći deo procesa pročišćavanja. Vrlo slična priča i on se, kao i ove prelivne ustave, kontroliše. Ima više modova rada, odnosno bolje rečeno preko prekidača koji ima više ovih položaja. Takođe može da bude upravljanje, opet kažemo, lokalno, daljinski i na kraju krajeva ručno. Ručno upravljanje, malo pre nisam pomenuo, ali opet kažem, priča je ista i za ovo i za svaki od ovih dela sistema. Radi se obično kad se u fazi testiranja samog ovog kontrola procesa, odnosno sistema, kako to funkcioniše, a naravno i ako dođe do nekog problema, havarije u procesu, pa je neizbježno na taj način nastaviti sa radom. Mislim da je još jedan dva slajda da se završi. Ovo je, znači, taj sistem, s tim što, opet kažem, automatizacija i ovde, ali konkretno se sad odnosi na ove pumpe, pumpne stanice koje pumpaju, odnosno, ovu sirovu vodu u sistem i one se takođe kontrolišu, odnosno, postoji više modova rada, zavisno sistema, tu su opet oni takođe regulacioni ventili, gde kontroliše se protok u zadatim granicama i opet, kažemo, upravljanje kao i za ovaj deo sistema sličan, s tim što se prati pritisak, temperatura, pH vrednost vode i stepen mutnoće kao isto bitan parametar koji sa određenim regulativama se takođe, koje su ovde uključene u ovo PLC SCADA-u, se drži u tim, opet kažemo, u tih granicama, tih regulativa koje je propisao Evropske unije koje se i mi pridržavamo normalno da bi korisnici imali svežu, odnosno vodu, pitku vodu za upotrebu. Ovo je jedan panel, odnosno SCADA ekran, gde se prate ovo preko trendova, kao što vidite, prate se ove analogne promenljive, odnosno konkretno ovde protoci, takođe prate se naravno nivoi i tekuće temperature i imamo naravno i numeričke indikacije određenih procesnih promenljivih, otprilike izgleda ovako jedno od tih SCADA ekrana. Imamo znači 4 ove pumpe, neću da ne bih više dužio, 3 su obične u radu, jedna je uvek rezervna, svaka ima neki kapacitet od tipa 220 litara u sekundi, tako da se u proseku postiže nekih 500-600 uvek litara je protok ove vode u sekundi u ovom sistemu, znači medijanu 2 koji sam ovde opisao. To je klorna stanica koja je takođe neizbežna u ovom
klorisanju vode, taj deo je tu prikazan i priča je opet, kažem, slična je kao i malo pre, odnosno omogućenje potpuno praćenje, monitoring i upravljanje ovim procesom preko određene automatizacije.